Dobili ste asfalt, asfaltira se ova deonica puta u selu Panevlje. Da, asfaltira se ovaj gornji deo sela. To je, prvo da vam kažem, super za ostanak mladih ljudi u ovom našem selu. Ovdje ima puno omladine, puno dece i puno će da znači ovim ljudima što žive u ovom delu sela. Jer put je rani bio dosta loš, tako da ovo nam puno znači sad. Koliko meštana živi u selu? Pa u selu imamo 130 meštana, tako da u ovom gornjem delu ima vjerovatno otprilike oko 70-ak ljudi, od toga dosta mladih ljudi, dosta dece, tako da dosta, puno nam znači ovo sad, što se radi, to je to. Vama pogotovo zato što svakodnevno prolazite i deca svakodnevno zbog škole. Da. Svakodnevno se kreću ovim putem, tako da super. Drago mi je da smo dobili asfalt i ću ja od sutra moći da vozim bicikl i trotinet. Baš puno znači. I to trebalo davno da se uradi, ali nikad nije kasno što kažu, super je. A će biti lakše sad zim? Pa hvala Bogu da će biti mnogo lakše. Da. Mnogo znači. Koliko dugo živite u ovom selu? Ja sam tu rođen gore. Tu sam rođen u ovom selu. Koliko godine imate? U martu punim 70. Malo više. I sada dobijate asfalt? Sada tek, da. Koliko vam znači? Mnogo znači, kako, evo, šta to ću sam da betoniram do kuće, gore završeno posle. Mnogo znači, nema šta. Odlično, ovo je više nego dobro. Još kanalizaciju ako srede, kao što su obećali, i gradsku vodu, znači selo ne napustamo. A kako je bilo do sada ovde, kad padne kiša ili zimi? Loše je bilo. Radimo, možda sa nekim zakašnjenjem, nas je mnogo ranije to trebalo, bilo bi bolje za selo, ostalo bi malo više na selu ljudi i tako, sada kad kažem. Ovo je putevi i mnogo je kraće. I ovo sad što radimo, ipak je dobro. I na vreme, možda se opet kaže da je to na vreme radimo. Lepo je ovo. Dobar dan. Kako smo, momčino? Dobro. Jesmo dobro? Dobar dan. Dobar dan. Hoćemo li da se vozimo sad na asfalt? S bicikle, da. A? Sad će bude super, a? Da. Dobranje. Čaki, kako si mi? Dobro je, hvala. Dobro. Ide, radi se? Radi se. Čaki, odmorni ste od izbora? Pa malo se odmorni. Jeste, dobro, super. Dobro. Ovo što smo obećali? Bilo je ono što ste obećali, predsjedniče, evo obećeno, izvršeno. Obećeno, izvršeno. Bravo. Dobar dan, znači si mi ti. Evo, dobro, znači, tako. Super. Znači, to što smo obećali... To što ste obećali, svaka čast to se izvršava. Znaš šta mi se sviđa ovde kod vas? Zato što ste rekli, mi verujemo da će ulica da se uradi posle izbora. I nema potrebe da žurite kod nas. Tako je. Tako. To je mnogo bitno, to poverenje. Tako je, nema šta. Reč je reč. Tako je. Sve je ispoštovano. Sve je ispoštovano. Tako je. Samo napred i ovako da idemo samo napred. Pa tako ćemo uvek i da radimo. Stavim. Mi svake godine tako radimo. Svaka deonica stavim. Ide. Svake godine svako selo dobije po jednu deonicu, tako? Tako, baš tako. Koliko ima dece ovde? Koliko imaš drugara ti, kaži mi ovde? Dva. Dva. A drugarica koliko? Dve. Super. Ali sad će iz druge mahale dođu kod tebe ovde da se igrate na ulici, o da? Da. Pa da. Super. Je li dobra ulica? Odlično. Ulica je super, zahvaljujemo se predsjedniče. Samo da nastavimo da radimo ovako još upornije i žestoko. Yes. Kao i svake godine. Dobroveče, predsedniče, evo asfaltira se deonica puta u selo Panevlje, čuli smo od meštana da im to puno znači. Dobroveče, kao i što vidite, evo mi smo na završnim radovima,
Asfaltira se deonica u selu Panevlje, dužine je 780 metara, širina puta je 3 metra, a vrednost radova je 9.159.712 dinara. Izvođač radova je građevinsko preduzeće PD. Ova deonica puta je bila u jako lošem stanju, to je bio zemljani put. Svaki godin smo to popravljali na zahtev meštana i ja sam rekao jedino rešenje je samo asfaltiranje. Ali problem je bio zato što deo puta se nalazi u Srbija vode. Morali smo da radimo hidrološku studiju. Kad smo sve to završili, projekat i dozvolu, evo kao što vidite, realizacija asfaltiranje ovog dela puta. Nastavit će se sa asfaltiranjem i u narednom periodu na teritoriji Vranjske banje? Naravno, znači nastavljamo mi i dalje izvršenje komunalnog programa za 2023. Znači, samo pratimo dinamiku svoju na opšte zadovoljstvo svih naših građana. Kao što znate, mi uvek imamo izvršenje od 95 do 97%. Evo, kao što vidite, ide nam vreme, ovo lepo vreme na ruku i mi se nadamo da ćemo tu dinamiku da ispoštujemo. Bilo je nekih priča da mi to radimo zbog izbora, ali evo, u ovom delu meštani sela Panevlje su sami rekli, mi vama verujemo da će biti ulica asfaltirana. Meni je to posebno drago, pošto smo mi zadobili to poverenje ne samo u selu Panevlje, nego u svim selima gradske opštine Vranjska banja, jer zato što mi svake godine kod nas je postala tradicija da u svakom selu i u svakom naselju, kako u centralnim, tako i u selskim mestima, mi asfaltiramo po jednu deonicu puta. Kao i što vidite, mi krećemo sa realizacijom izvršenja komunalnog programa. Evo, danas smo ovde u selu Panevlje, imamo još jednu deonicu u drugom delu, u Donjoj Mahali. Zatim, vraćamo se u selo Katalenac, radimo još jednu deonicu. U selu Kumarevu imamo jednu ulicu u Balkanskoj ulici, to je centralni deo Vranjske banje. Zatim imamo u 7. juli još jednu ulicu. I tako gledat ćemo da sve to ispoštujemo do nove godine. Imamo i jednu deonicu u selu Bujkovcu.